Znaš šta mi, znaš šta mi direktor poslao? Šta? Sad ću da ti kažem. Hoćeš da ti pročitam? Napiši na mene, Blagolje. Što? Ne može svaka poruka da bude privatno javljena u live. Zato što ja volim da šeram sa ljudima sve. A dobro, lepo je to tebe. Ja reku, pozdrav direktor, je Loki je video. Dobro i? Kaže direktor, gde si Giška, kaže, e alo Giška. Kaže direktor, pogledao sam deo, ovo ne sme da se kači iz više razloga. Koji razlog, ajde? Pa izbacit će ti škola, ćuti. A to ti kažem, ja sam ti govorio mnogo puta. Kaže, vi ga Giška pijan. Kaže, ništa iz prostorije škole. Kaže, koji razlozi? Kaže, da ste javili prije snimanja, objasnili meni povod, onda bi nešto moglo da prođe, ovako ne.